Sve češće se dešava da deca imaju neku govornu manu. Stručnjaci kažu da mnoge stvari utiču na to, a Kulturni centar Čukarica je baš zbog toga organizovao 2 druženja sa logopedom tokom decembra. A sada ćemo vidjeti šta su naši reporteri naučili na tom druženju. Posetili smo radionicu koja se zove Druženje sa logopedom. Šta znači reč logoped, reći će nam Sonja. Dobar dan. Dobar dan. Logoped je osoba koja procenjuje govorno-jezički razvoj deteta, odnosno njegov receptivni i ekspresivni govor, što znači da procenjuje kako dete govori i kako razume govor. A kako to u stvari izgleda? To zapravo izgleda tako što dete dođe kod logopeda u ordinaciju, u jedan prostor, gde logoped pokazuje određene kartice i određene slike i pita dete šta vidi, da objasni, da kaže, da pokaže, da imitira možda govor ili da imitira pokret koji napravi terapeut. I kroz neke različite igre, u zavisnosti od uzrasta deteta, stimulišemo taj govorno-jezički razvoj kod njega. A koliko je to deci teško? Pa to deci u stvari ne bude mnogo teško. Sve se trudimo da radimo kroz igru i kroz zabavu. Kada je sledeća radionica? Ove radionice su predviđene da se rade od februara meseca u Kulturnom centru Čukarica i sve informacije o terminima i danima i vremenu koje će se održati će biti na sajtu. Hvala, Sonja. Eto kako vežbom naš izgovor postaje sve bolji. Za Mali dnevnik Tara, studio